ani gdje veze. Zove Netflix, ma ni gdje veze. Najbolji ortaci. Dobro došli u klip. Pogodite ko je ovo. Znači pišite odmah u komentarima od nas dvojice ko je ovo. Pa reci i ti nešto. Pa znači da ja pričam. Šta ja da kažem, znači odu ja pričam. Okej, znate ko je, onda je. I desni ortaci. I ortakinje, dobrodošli. Najbolji ortaci. Dobrodošli u još jedan novi video. Kako ste nam danas? Izašla nam je pesma, ljudi. I jako smo sretni zbog vas jer ste nas oterali čak u na četvrto mesto u trendu, ljudi. Oterali, mršu trendu. Znači, progurali nas. Stvarno, hvala vam. Znači, nikad nisu lepši bili komentari, majke mi, svi su oduševljeni pesmom. I mi smo oduševljeni i ljudi koji su radili su oduševljeni i to je najbitnije. Tako je. Tako da, idite još jedno na pesmu brzo da izgrmite te lajkove, komentare, da se popnemo. I da se osvešite u ove vruće dane i onako smrdi cijel magro tamo. Danas sam pročito u novinama da je danas najtopliji dan ove godine. Pa treba danas ako ne odemo u top 3. Tako da leto je, vrelo je, brzo svi bacite neki lajk, komentar, da idemo gore još malo. Sećate se da vas nagrađujemo ako ste nas pratili na Instagramu. Mođi, zapratite svi na Instagramu, radimo giveaway, brutalan, Mođi Srbija. Za 3 dana mi izločimo pobednike giveaway, možete da osvojite GoPro, milijon drugih nagrada, tako da brzo idite na Instagram, nemate šta da izgubite. Ajde, i sve je pošteno, znači, neko mi šalje kakvi su to prevare, kad mi radimo, nema prevare. A danas radimo pesmu koja je trenutno najjača u trendingu. Da. Bracu Gajić i Andrija Jo. Ali ne zadnije. Niđe veze stvarno s komentarom, ali da, Braco i Andrija, da. Veliko iznenađenje na bracinoj strani, nismo očekivali ovo. Jeste, prva, ne znam, imao je nešto pre, ali prvo kao ja mislim. A prvo profi, ovako, da, wow. I odličan spoj sa Andrijom, fino su, još su uradili za jako kratko vreme, valjda su imali neki challenge. Ne, nas su zvali da snimamo spot 8. Da, da budemo u spot. Spot je bio sniman 8, a 11. izašla pesma, da. Svaka čast. Trebali da budemo u spotu, ali smo tad radili na našoj pesmi, tako da ipak ćemo samo da gledamo, da vidimo šta su to oni lepo uradili. Mada čuo sam da su neke brutalne ribe, tako da mi je žao što nismo išli. Šani se, mi smo gej. Snimajte još jedan spot. Mi smo gej. Ja, ne, brajmo. Ajmo, pesma. Ajmo, ide gaz. Ide gaz, matur, ide gaz. Ajmo, da vidimo šta su oni to nam spremili. Eno ga nosi sa, on brat, moj omiljeni čovjek na ovoj sceni. Tu je braco, tu je ekipa cela. Tu je ekipa cela. Sad ćemo da vidimo još. Ajmo da slušamo vam. Ajde. Vidimo, lepa atmosfera. Kreći put. Svi amigosi su pozvani na žurku, u pozitivnom moodu, napustile su klupu. Ali ja kad vidim ovog anđela u spotu, ja, znači, to je, odmah mora da valja kapa. Andriju? Pa šta misliš tebe? Krenule fora. Nego ja šta sam teo, zašto kad sedu ona dva šatora? Kad bi tako lako bilo da samo momci ustanu kao, ej, aj svi da igramo odjednom i svi do... Inače, realnost je da mi nikad, ja se nisam obratio devojci, ono, u javnosti, tako da. Startuješ je lagano, ona te za obiđe. Za obiđe. Ništa, ajmo dalje, ljudi. Znamo da smarate, to jest da smaramo nekad kad pričamo mnogo. Tak ti sreći da nego gledaš. Andrija i braco, opet su na putu. Žuka prođe kiks, a niđe veze. Zove Netflix, a niđe veze. Hajde kočiti, a niđe veze. On je bait click, a niđe veze. On je bait click. Bait click. I ovdje mi sviđa što su, koliko je jak sponsor, da su izbacili dva glavna pevača iz Fokusa da bi ovi, gdje sad on nas bio u... Ba, ali su naprskala. Inače, čudno je čuti vracu kako pevuši, brate. Da, ali fino, kuli, baš, da, baš. Da. Sviđa mi se pesma, ima neki baš pozitivan. Jednako uživo, miran, povučen, dobar i da ga vidiš ono da ga roka na max, brate. Kida, kida. Čudno. Telefone, vadite gore, niđe, veze, Instagram i gore. Cofi.neo1, no, Stefan Lazović, znaš, ajmo, ajde, trpaj. Zone. Ona crvena okusa. Cone, brate, cone. Okej, okay, čekaj, tu je i cone, ali... Nece malo penerzi. Tu je evo cone. Evo ga cone. I... Da. Kažu. Al šta ide posle cone to, brate? Šta je ovo, limunada? Jesu ovo pisala teđena. Puškice iz matematike i geometrija, brate. No. I imamo i sastav, vidiš, uvod ima, ne znam gde je razrada. Gledamo kroz ogled, pavo more, Crne Gore. Video ti ne možeš da me klikneš, a u
Sijan. Sviđa mi se sve, brate. Sve je super. Minđuš je kao sunce, leto, brate. Da, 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 baš je... Fino je taj detalj. Ma ne mogu ja, brate. Ajde, koga lažemo, bora, stavno. Ajde, ide, ide. Predobro je. Ovaj... Inače, Andrija je podsjećao nekog ono hip-hop 2000-te umetnik, izvođač američki. Baš mu je gotivan. Dobar styling, brate. Ne, ne svakidašnji, moram priznati. Tu su Lea i Lindsay isto. I vidi ga, Skriper. On je snimao naš spot. Izdo nas, bre. Snimao naš spot, otišao za njih. Prodao ortake, ma daj. Ne, ne. Ajmo. Poslani na župu, pozitivno mudu, napustili su klupu. Dimco, punio je žurku, Andrija i braco, opet su na putu. Šuka Project X, ani gdje veze, zove Netflix, ani gdje veze. A ovaj dečko je šmeker, on kako pleše ovaj nos sisa, zapratite ga na YouTube, evo ovaj dečko, gledaj ovo. Ma da, ima taj osjećaj. Ovo nije Bejtli, ma niđe veze, niđe veze i niđe problem. Sada svi dole, lajkovi ne gore, znaju šta vole, svi snimat sobre. Previše skaču, ne bole ih noge. Ali on kako radi, brate, ove akrobacije, svaki ovo čan. Da, da, ne, zaboravio sam da je brutalan za spot. Da, da, da. Ekstra. Kidaj, ajmo kidaj. Dalje. Ne možeš da ne klikneš, ovo da prekineš, u danas prestigneš. Ovo i pol, niko ne stavlja na hold, sve da postati broš, im dođi ti. Ovo je, o, i ovo sad je mnogo dobra stvar. Baš, baš šta? Dobro. Ovo su da ih devojčice ih gledaju, a oni... Kad bi ovo bila realnost, brate, u stvari svi zede na Instagramima i slikaju same sebe za story. Pa zato ja kažem u pesmi, ali nema telefona, neću poruke. Svi brzo na pesmi. Brzo bacite taj like. E, ovo je bracina devojčica. Vidiš, gleda ga, šta mi radi ovo dečko moj, Brjano? Dečko, lomit ću te, buraz. A ovo ga je bacio. Može? A okej, nisam ovo, nema. Veze, veze, veze. A braća se naprskala, znači ne mogu da dišu, ja mislim. Da, bukvalno, ja mislim da ceo bazen miriše na straight. Sve za sponzore, sve za sponzore. Ono, u bazen nije voda, nego svoj parfum. Ma niđe veze. Pravi alfa, to je to, to je to. Okej, okay, šta je s ovom snikom? Ovo je thumbnail, brat, 100%. Gle, ja trivo, brat. A Lindsay zaronila. Jo, ko a ovaj uskače na glavu, ne znam ko je ovo. A ovaj tamo samo glavica pikselova. A Andrija kao Rasta, koga da, su kidnapovali, da, da. Brate, mu se... Opa! E, dobro mi je da nas nisu zvali, da nismo došli na snimanje spota, samo bi nas bacali u ovu odlu, nas udavili bismo se. Poludeo bi. Ali, to je to, brate. Svaka čast, majke mi. Ne da valja kombinezonu, brate. Pustio sam slučajno opet. Ne da valja kombinezonu, nego valja krofni, brate. Valja... Meni baš mi se dopada pesma, baš i u onom letnjem fazonu. Što mi ovo kažem, brate. U suštini... Ne, lepa atmosfera, onako, druže se svi nasmejani, se, veseli, skaču u bazen, igraju... Vidi se da igraju... su uživali u snimanju spota, da, više da, nego što je bilo poslovno. I stvarno, toliko su brzo odradili, znači evo pre koliko, 3-4 dana, snimano. A da ispalo dobro, stvarno, bravo. Odlično. Top, devojke top, pesma top, Andrija stvarno ume da pravi te hitove, braco cool, brate. Da. I sve u svemu odlično, super, kad se saberu utisci... Da, mogu bi ja ovo da slušam, brate, da prebacim na iPod ovaj... Da, da slušam, tako da... Like my iPod's not gonna play... Like, share, subscribe, zapratite nas na Instagramu, ne zaboravite, Mođi Srbije, idite sada, pratite tamo taj giveaway još malo... Da dobijete taj GoPro, brate, još neke nagrade, imaju, ima znači, stvarno dosta toga... Tako da, ljudi, to bi bilo i to... Idite na pesmu, još jednom bacite like, da vidimo da li možemo još u trendu da se popnemo. Da, možemo da guramo to, da. Tako da, volimo vas najviše, vidimo se. Ćao! Ćao.